Koji su to faktori, recimo, razvoja od 2013. kad je potpisan Briselski sporazum do danas, koji ne bi bili mogući da je potpisan Briselski sporazum? Pa, sigurno ovakav odnos Evropske unije prema Srbiji ne bi bio. A šta mi imamo od toga ekonomski? Šta smo mi postigli? Gde su te investicije? Gde je to? Gde ide naš izvoz najviše? Ide u 28 zemalja Evropske unije, ali to nije jedna tvorena. Iz čega se mi finansiramo? Ali ne bi nam lupili sankcije, ne bi bilo ništa. Samo bi sedeli, blenuli, bilo bi im krivo što mi to nismo uradili. Ne bi se ništa desilo. Znaš šta je problem? Problem su to prazne pretnje Zapada. Ljudi ovde hoće da popuštaju Zapad, zato što se boje nekakvih sankcija, bombardovanja, nekih praznih pretnji. A istorija pokazuje da jedinim stvar koju možete da imate u životu je kad pokažete zube Zapadu i da se spremni na otpor. Otpor košta. Otpor košta. Svaki otpor košta. Čime ćeš ti takvu vrstu dugoročnog otpora da finansiraš? Ne, niko nije rekao da ratujemo sa Zapadom. Ja ne govorim o ratovanju. Ja govorim o otporu. Ja ne govorim o sukobu. Okay. Ja govorim iz o otporu. Iz istih izvora kao i sada, jer ništa naša ekonomska slika ne bi bila lošija da nije bio potpisan Brisel. Ne, finansiramo se od Evropske unije. Nismo na sisi Brisela. Ne, nismo na sisi Brisela. Brisel nama uzima pare, ne daje nam pare. Zahvaljujući Briselu i SSP-u koji je potpisan 2008. Mi kao Srbija gubimo velika sredstva. Mi smo njima oslobodili tržište. Jednostavno, ne finansira nas Brisel. Jeste, mi se zadužujemo kod stranih, kako se zove, kreditora, ali to smo mogli i bez Brisela i bez ikoga, jer strani kreditori generalno hoće da daju pare bilo kome. Takva je situacija kakva jeste. Mi nemamo u principu ništa od Brisela. Mi smo ovde generalno takvi kakvi jesmo. Raspali smo, ali smo samo dovoljni u tom smislu i nama Brisel u tom smislu ne treba. Što ne znači ne treba raditi sa njima, pregovarati sa njima, ali kažem, kada mi to ne bi uradili, kad ne bi bila ta izdaja, ništa se tu dramatično ne bi desilo, ništa ne bi bilo ni loše, ni bolje. Nije to Vučić uradio zbog toga, nego je uradio zbog sebe i da bi svoju pljačku zaštitio i da bi on mogao da bude nekakav diktator ovde i da bi Evropska unija to aminovala. A Srbija u principu od toga nije imala ništa. Tako da u principu, ja se naravno s tobom ne slažem. Ali kad bi bio neko koji recimo razmišlja kao ti koji bi to potpisao da izvuče nešto za Srbiju, mi bi možda nešto imali. Ovako nemamo ništa, imamo samo njegovu samovolju koja je učvršćena.